Najznačajniji uspeh u karijeri Mihajlo Dudaš je ostvario posle mnogo pehova koje je imao u prethodnoj godini. Treće mesto u Göteborgu je osvojeno u izjednačenoj konkurenciji. Ma mogu bi da kažem da sam zadovoljan takmičenjem u potpunosti i sa tom motkom od rezultata od 6100 bodova sam pokazao da vredim za visok rezultat, a time i visok plasman. Bronzanu medalju Dudaš je obezbedio u posljednjoj disciplini u trci na 1000 metara. Očekivao ga je težak zadatak za koji je trebalo pripremiti i odgovarajuću taktiku. Ali sam došao u sobu i počeo se konsultujem sa Goranom Navom i on je, kao što bi mi rekli, namazan. Meni tačno objasnio kako će trka da teče i šta će da bude. I napravili smo sve moguće kombinacije. Ta najrealnija koju je on rekao da će biti je izašla. Izašao je ispred mene Rus, ispred mene su bili Šveđani i Francuzi. Rekao mi je da ne pretičem Rusa do posle 400 metara, a onda da uđem u finiš već na 600 i to sam i uradio. Ovi uspesi usledili su neposredno posle zaplene atletske opreme sa stadiona Karađorđe zbog dugova iz perioda kada je organizovano omladinsko evropsko prvenstvo u Novom Sadu 2009. godine. Mogu bi da kažem da nije mene pogodila zbog toga što ja neću imati opremu ili uslove da treniram, nego sva ta deca, svi ti klinci, atletičari kojima ja posvećujem mnogo pažnje pre, u toku i posle mog treninga svaki dan, oduzima im se pravo da napreduju u atletici i da jednog dana postanu kao što smo Ivana i ja. To je nešto s čime ja živim i radim 4 godine i 4 godine sam upozoravao da će se to desiti i stvarno od priče ko je ostao dužan od ljudi koji su bili nadležni iz organizacionog odbora, ja više ne bi ulazio u to. Momenat je da se to pitanje reši. Ivan Španović je dobrim rezultatima preevropskog prvenstva u Göteborgu najavila mogućnost velikog uspeha na važnom takmičenju u Švedskoj. Osvojila je 5. mesto, a od medalje su je delila 3 centimetra.